vrcavoj Dadi Mešeljić grandova scena je izgleda talična. Ubrzo nakon što je postala deo Zvezda Granda, izgovorila je sudbonosno da. A sada nas iznenadila vešću da uskoro stiže Prinova. Mislim da nikad u životu nisam bila sretnija i sve mi je došlo odjednom, ne znam koliko je to dobro, ali ja smatram da jest. I nekako je sve išlo svojim tokom, ja stalno na vržinu, ali sve po redu. Mnoge devojke sanjaju o romantičnoj veridbi. Međutim, kod Ade to nije slučaj. Pa zato što sam ga provala, logično, dok je tu u Buketi, hajde u Beogradu smo i tu nam je nekako otpočela ta naša ljubav. I onaj, pošto smo i pričali normalno o tome prije toga, i on je isplanirao da odemo na Kalemegdan da me zaruči. Pošto je padala neka sitna kišca, ja sam rekla, nema potrebe da idemo, ja sam jednostavna žena. Evo truka, da stavi mi taj prsten i da mi to riješim. On stao, gleda, ne vjeruje, prvo što sam ga provala, drugo što pristaje na to. Hoćeš biti moja žena, hoću, logično, već jesam. A šta to Dada potajno priželjkuje? Normalno, ko svaka normalna osoba želi da mu je dijete živo i zdravo. Što je sasvim okej, ali onaj... Hoćemo jednu malu dadicu, pa ćemo vidjeti hoće li nam se ta želja ispuniti. Iako je očigledno da buduća mama blista, priznala nam je i kako se zaista osjeća. Tre sam stavila sa strane, lagano se pripremam, uživam ovim najljepšim danima, ovom drugom stanju, stvarno je drugo stanje. Sad imam pojačanje i da mi ovo ne predstavlja problem, nego samo jedan veliki plus. I tako razmišljam o svemu ovome, nije mi nikakav teret, tavan posla, onaj, pojačanje i to je to. Samo pozitivno. Ja sam rekla, ja što se mene tiče, na ovoj sceni se mogu i roditi jedno grandovče. Koga prvo gledaš, čijih komentara se najviše pribojavaš? Ma, ja sve odjednom vidim. Sve odjednom i onda zapostavim tu neku... Mislim, to pjevanje što mi je na prvom mjestu, normalno da otpjevam onaj sve kako treba, ali to zapostavim, uvijek gledam i mislim šta će biti poslije, koliko će dobiti ovih glasova, kako će biti komentari. Non stop izjavljujem da me najviše strah bosanca, ne znam zašto, zadao mi je neki strah u kosti, onaj, i eto. Dobro, hoće da vam pokažeš prstenčić. Nikakav problem. Nažalost, u subotu iza nas napustila je takmičenje, a mi joj želimo svu sreću u najlepšem periodu koji joj tek predstoji.